U večerašnjoj epizodi emisije Svadba iz mog kraja gledat ćete. Upoznajemo Petru i Pavla, mladi, lepi i vrlo moderni. Da. Da. Gospode, Bože nas, slavo mi čaš. Iako su se upoznali pre društvenih mreža, ništa ne može da ih spreči da najradosniji dan u životu obeleže srpskom tradicijom i običajima. Dobrodošli u Niški okrug i lepu tradicionalnu srpsku svadbu. Srbije je oduvek poznat po otvorenim strastvenim ljudima, baš kao što su i naši mladenci Petra i Pavle. Oni su otvoreni za ljubav koju će krunisati predivnom svadbom iz moga kraja. Dobrodošli u Niški okrug. Naše lepe mladence zatekli smo gde drugo nego u šetnji pored Nišave. Izgledaju srećno i zaljubljeno, a mi smo nestrpljivi da saznamo nešto više o njima i njihovoj vezi. Zdravinković Pavle, iz Niša sam, imam 25 godina, tačnije okolina Niša, selo Krušce. Radim u poljoprivrednoj apoteci kao prodavac i agronom. Ja sam Petra Mladenović, ja dolazim isto iz Niša, imam 20 godina. Radim u jednoj fabrici. Sada sam trenutno na trudničkom. Sedmi sam mesec. Bili smo prijatelji na Facebooku i počelo je dopisivanje. Onako, sve u šali, polako jedno drugo i nekako mi dođemo da se vidimo. I treba iskreno da se vidimo baš 14. februara, to jest na dan zaljubljeni. Ali smo to pomerili za 17. februar i to je bilo uveče i tu noću dobro pamtim, ja sam se mnogo smrzo. Ona je bila stidljiva samo tako što je mene oduševilo na prvi način, zato što iskreno u moru devojaka još uvijek ima neko ko je stidljivi, a meni je to previše slatko. Pa ja sam njemu rekla da ja izlazim s njim drugarski. I to je bilo ja i ti drugarski. Na tu osnovu ostajemo. Ali, međutim, sve se to promenilo tokom jedne noći. Jer kad smo se videli, meni je ispao telefon i to je bio znak. Tu smo se upoznali, tu smo se iskreno prvi put i poljubili. Posle to stvarno spontano išlo. I ja sam u početku iskreno mislila, ma, nećemo mi ozbiljno da doguramo ništa, ali na kraju, posle 3,5 godine, došli smo do braka. Nas je, to je bilo 2020. godina, posle toga je krenula korona, tako da nas je to još više ojačalo i spojilo, mogu da kažem. Bio je iskren i otvoren, pa je to promenilo sve. Ne znam, moj stav takav da ono, odmah otvorim karte, prema mislim šta ima se lažemo, to sam što jesam i tu sam gde sam, nema to. Mada iskreno i ona je bila u tom fazonu. Ja sam tako da čovjeka prvo gledam u oči kad pričam s nekim, tako da njene oči koje su plave boje kao i moje i nekako to mi je bilo slatko. Imali smo normalno, imamo i dan danas i prepirke i svađe, ali nikad nije to ništa bilo ozbiljno. To kod nas, kako kažem, ide nekako, baš teče svojim tokom i mogu da kažem da je meni prelet. Pa svadba, pa on će potpiše do životnu robiju. Pa ne bih baš rekao, ali dobro. Šalim se. Ali sve u svemu, svadba za nas predstavlja, obeležava našu ljubav. Sutra bih na svadbi volela da gosti budu veseli, mi ćemo svakako biti nasmijeni. Ja bih volela pre svega da budu opušteni, a samim tim dolazi to veselje, tu je muzika koja će se pobrinuti za sve to i atmosfera koju održavaju svi ti gosti, tako da samo opušteno i ništa više od toga. Ma samo opušteno. Po
starim običajima ovog kraja, kapija je već ukrašena raznobojnim trakama, a tu je i nezaobilazna crvena boja da mladencima sluti na radost. Na sredini visi okačen klip kukuruza, koji simboliše plodnost i blagostanje buduće porodice. Tu je i srpska trobojka, ali i medveđa koža da se zna da u kući živi lovac. Raspoloženje je super, ali imamo malo trema. To je pozitivna trema. U nas i pevači i glumci imaju treme. A što ne bi mi? Pa ja kažem da sam raspoložena, srećna. Eto, baš sam radosna što sam doživjela taj dan, da se moj sin ženi, da to dočekam. U principu svaka majka to želi. I onda sam, baš sam srećna. Jeste, ima tu malo i treme, euforije i sve to stoji, ali u pozitivi se. Pa mogu da kažem da su te žene stub ove kući i naše porodice. Posle smrti mojeg oca, moja majka i moja baka su bile nosioci i one su zaslužne zato što sam izrastao tokom čovjeka kakav jesam. Neko će reći i dobar i loš, ali sve u svemu pošten. Tako da su one najviše zaslužne za kompletno moje vaspitanje i moje školovanje. I uvijek su bile tu neka moja podrška. Uvijek smo imali nekad i neku raspravku, to je uvijek sudar generacija malo, ali uvijek oni nekako nađu neko razumevanje za mene i da me podrže. Dosta su mi stvari dali vetar u leđa, tako da sam na kraju postao ja taj koji vodi naše gazdinstvo i našu kuću i porodicu, ali uz njihovu pomoć. Ja sam glavna u kući. Kad ja udarim šakom u sto... A, dobro. Niko ne sme da mrdne. Nije baš tako. Jeste, baka voli da dominira i da... Baka se uklapa sa svim generacijama. Eto, koja je razlika moje supruge i nje, one pričaju kao drugarice. Iako imam godine, uklapam se. Shvatili smo, baka je žena zmaj. E sad da čujemo kakvo je njeno mišljenje o Petri. Tri godine su zajedno i znamo, upoznali smo je, a odlično se snašla. Svako jutro sprema doručak, ponudi baku, inače baka bi sedela bez doručka. Doručak je njen da počisti, da pospremi. Baka mora oko živinu, svinje, jedno drugo. I kad dođe doručak je čeka od miline. Šta najbolje sprema? Sve šta hoćeš. Nema šta, ne omane ništa. Naučila od mene. Jer ona je tri godine već ovde. Ne mešam im se. Deca sad to ne vole. Vole sami. I bićevi sami. Posle svadbe idu na sprat. Tamo im je sve sređeno. Imaju sve. Bolje nego ovde. Svaka čast. Mlada je imala i od koga da nauči. Međutim, sigurno joj u početku nije bilo lako. Prvi put kad sam ja doveo moju suprugu tada, kad smo počeli, kad je ona prelomila, mnogo je stidljiva bila u početku, tako da je prelomila da dođe. Moja baka nabrala neke ljiljane i čeka kada ja i ona krećemo da je vozim kući i baka da se pokaže. Ali manji su tu bili bitni ljiljani, koliko je ona bitna da vidi ko je ta devojka koju je sa mnom. Ma ona je bila dete, prvo sam ja rekla 15 godina. Ona od 15 godina s njim stvarno je bio dobar sa njom. Pre toga ih je menjao na 2-3 meseca. Jeste, jeste. Samo to i seči. Opa, Pavle! Po meni, Petra kao devojčica je jako fina, dobra. Nije dugo s nama, od januara je, ali je poštena, dobra je devojčica. A dolazilo je devojčica tri kulturna. Godine. Da, oni su se zabavljali, dolazila je, ali nije boravila s nama. Zajedno, tako je, drugo je zabavljanje, drugo je pod istim kravom. Tako je, mama. Svratili smo i do Petrine kuće da čujemo i vidimo šta se tamo dešava. I ovde je kao kod mladožinje, već ukrašena kapija i ulaz sa puno cveća i sa ulice je jasno da se sprema svadba. Čuli smo da mladu cene i vole u Pavlovoj kući, ali šta o mladožinji misli budući tast? Prve 3-4 godine su učinu da se zabavljaju. S tim što je on dolazili su tu na rođendane, na vidjeli smo ih stalno, tako. Troži sam otica. Po tom pitanju, jesam.
Pa nije on toliko strog, on samo želi da mu se kaže sve, da se ništa ne krije. Da budemo otvorene. Otvorene prema njemu, da budemo i onda nema nikakvih problema. Da. Znao je prvi put kad sam otišla zapravo s njim da se vidim. Odmah sam rekla, pa idem sa jednim momkom da se vidim. I bila sam otvorena i tako. To je to bilo i onda posle kada smo stupili u vezu, znali su i posle počeo on zapravo da dolazi ovde i oni su ga vidjeli, upoznali su ga i tako. Srećna sam, uzbuđena, emocije su pomešane. Ne znam, jeste, tu je blizu, nije daleko, opet mlada je, ali sama je tako izabrala. Ja sam je pitala, a tebi odgovara, nemoj sutra da kažeš, hoću, neću, to je, izabrala si sama i to je, nema povratka, nema. Nema povratka. Onda nema sumnje da Petra mnogo voli Pavla. Na red je došlo i spremanje tradicionalnih poklona za sutra. Dever, ovo se sprema za kuma dar. Kum se daruje, stari svati deveruša. Deveruša je od zeta sestra. Daruje se, evo, sa tepdeka, ćebe, posteljina, pižama, peškir. I tako to davnina, tako i to se nastavlja. To se ne prekida. Običaji moraju da se ispoštuju. To se ne dovodi u pitanje. U jeku priprema za venčanje, Petra i Pavle nisu zaboravili na najvažniju stvar koja ih je spojila, a to je ljubav. Smišljao sam kako da je verim. Sada su postoje mnogo načina. Nisam hteo restoran, nešto, svakodnevnicu, gde je gro ljudi. Hteo sam da izvojim neki trenutak gde smo mi sami, jer je to naša stvar. I setio sam se mesta gde smo se prvi put poljubili, gde smo prvi put seli. I mi smo tako šetali. To je bio kišan dan, januar, hladno vreme. I ja sam ga ostao da vežem pertlu i izvadio prsten i pitao je da li želiš da ostatak života provedeš sa mnom. Moj odgovor je bio da. To je bilo jako lepo, a i čudno u tom trenutku. Jer ono kad ne očekujete ništa tako slično da će se desi odjednom. I taj dan je bio prelep. 28. januara smo mi išli kod nje, ja i moja bliža porodica, gde se za nju nose darovi. Ja i ona smo imali obavezu po našim običajima, pošto je njena sestra starija od nje, imali smo obavezu da kupimo neki nakit, neki znak pažnje, pošto je ona nju, tako reći, pretekla i udala se pre nje. Kad sam je ja doveo kod mene te noći od nje kući, običaj je bilo, sačekalo nas je med i da nam bude sladak život i ona je sa hlebom pod ruci ušla da u kuću da nam bude, što kažu ljudi, beri ćetru. Neke običaje smo zadržali, neke običaje koji su prošli smo ostavili za nas, nešto se iskreno možda i zaboravilo, ali svako gleda da zadrži, jer to je suština onoga koja je održala cele naše porodice, pogotovo što sam ja sa sela, pa se to malo više ceni i poštuje. Kapa dole, mladenci, moderni, a čuvaju staru tradiciju. U Niškom okrugu svadbeni običaji se ozbiljno shvataju i nekada su se od rođenja deteta pripremali pokloni i miraz. Ovde imamo ovaj deo koji će da se ukrase kola za mladu. Onda imamo poklon za mladu, gde idu sandale, minđušice koje je kupio, ovo je kupio Pavle, ove minđušice koje je kupila Pavletova sestra, narukvicu koju sam kupila ja. Ide narodna nošnja koju bi ona obukla pre venčanice da dočeka svatove, kod nas se to zove svatove. Venčanica od prabake, inače od moje mame majka, na kojoj piše izvezano Nadežda Milojković. To je znači baš od kolena na kolena nasledila.
Svi bismo voleli da nešto zadržimo iz starine, da se to obeleži. Evo, mesimo pogaču sutra za mladence, za prijatelje, u znak zahvalnosti pogača koja se nosi kod mlade, u znak prijateljstva, da budu sretni, zdravi, veseli. Najbolje pogače mesim. To mora da bude strugana kao i stripulja. To je obično brašno, voda i so. Mislili smo da je u mladinoj i mladožinjinoj kući sve ukrašeno, ali izgleda da tu ima još mnogo toga da se uradi. Devojčko veče se zovu devojke, to jest moje drugarice, koje nisu udate ili devojke koje se treba udaju. I onda on kite venac, kitimo veliki venac za kapiju, vrata i malu drugu kapiju i jedan venac kitimo za kod mladoženje. Taj venac nosimo kod mladoženje kad okitimo sve i nosimo ga naravno pre zalaska sunca. Posle toga mi ostajemo kod mladoženje sat, dva, pa se vraćamo kod mene kući i nastavljamo da se veselimo. Kada se kiti venac, to je znak da će za neko vreme da se neka mlada devojka uda. I to je to. Otprilike to označava venac. Bilo je jako lepo na devojčko veče. Bile smo tu drugarice, moje društvo, naravno. Bilo nam je zabavno, uzbudljivo, jer to je, ta noć se pamti kao od te noći više nisam devojka. Mi smo pravili veridbu. I tada sam ja prešla od veredbe pa do svadbe da živim kod mladoženje. Sada nekoliko dana ranije sam se vratila kući jer mlada nekoliko dana ranije treba da bude u svojoj kući da bi ponovo naravno otišla. Dobar je zeć, dobar je. I vredan, vredan je. Vredan je, radan je i to. Da. I domaćinsku kuću je. Dobar zet, šta mogu da kažem, dobar, radan čovek, fin. O, za mene je zet super. Svaki čovek naravno da ima mane, ali to treba da se zaobiđe, da se ne gleda toliko. Mnogo nam je drago što ćemo da budemo i baba i deda. I to jedva čekamo. I to bit će uskoro. Biće dobro. Pa jeste. Valjda je dobro. Kad je ženje dobro, je dobro i ženaš. Normalno. A sutra je veliki dan za sve. Ja mislim da će sutra prelepo da bude najlepši dan. Moja seka se ude. I tako bit ću presrećna. Ona će da bude prvu narodnu nošnju, posle će da se presuče u venčanicu, tu će sestra da je oblači i da je pomaže. Brat je prodaje i izvodi je, predaje zetu. Nisam se mnogo spremao na to. To ću najbolje što mogu da rešim, kako da kažem. Neću mnogo da mučim zet. To je najbitnije. Tu smo, pomoći ću da obuče venčanicu, da bude prelepa sutra. A moja princesa će da bude najlepša. Koliko uzbuđenja ih čeka sutra. U kući Mladenovića od ranog jutra je počelo veselje. Našoj Mirki uopšte nije teško da pronađe mladu. Samo treba da prati muziku. Dobar dan, dragi roditelji. Mirka. Marija. Mirka. Saša. Ja sam na pravo mesto? Jeste. Dva venca vidim ja tamo, ima i ovde. Šta nam to znači? Pa to znači, to je običaj da se tri venca stavljaju. Tri? Da. Dobro. Dva na kapiju i jedan na vrata, kućna vrata. Mhm, dobro. I ovde onda se i gosti čekaju, jel? Da. To je drugi venac. Da, to je drugi venac. Je to zašto je druga čerka, pa su tu zato drugi venac ili? Pa to su običaje da se bude još veselja i tako, da se nastave veselje. Ja sam negde načula da je troje dece u pitanju, je li tako? Da, jest. I koja nam je po redu danas?
Druga. Druga? Druga, srednja. A šta se dešava sa prvom? Prva si još nije udala. Znači, ovde je bio preskok jedan, jel? Da, da, jest. I kako vi kao tata, ajde, mame su nekako sa čerkama bliže, a očevi vezani? Ili greši? Malo sam vezani bio za ovu drugu. Prvu, sačno se udaje. Aha. Me zimi za tatina. I znači, prvo ide druga čerka iz kuće. Tako. Ali dobro, imate i sina, jel? Da, da, sin je najbolji. Onda će i vama neko doći u kuću, jel? Da, da, da. A šta se dešava sa prvom čerkom? Ima li tu nekih naznaka da će biti još neka svadba? Pa nadamo se sad, kako on odluči. I danas, kakav je osjećaj? Malo suze, a? Nekako, ne znam. Pomešano osjećanje, jel da? I radost i situacija da vaš mali ptić iz nekog gnezda ide, jel? Jest, jest. Nije lako udati ćerku. Zato je kod mladoženje pravo južnjačko slavlje sa trubačima. Pavle je doteran za svadbu, a tu je i Nikola, koji je barjaktar na svadbi da bude uz njega i da ga ohrabri u poslednjim momačkim satima. Pomalo više ima treme, ali dobro, pozitivne treme. Pa sinoć je bilo malo više opuštenije nekako, a danas kako sve približava, malo više tenzije, ali pozitivne. Pa došao sam da ga raspoložim, jer mi smo drugari od rođenja, bukvalno od malih nogu. Nadam se da kad mene ugleda da će biti malo više smireniji i da će sve proteći u najboljem redu kao što se i očekuje. Pavle je jedan dobar dečko, domaćin što bi se reklo. Pre nekoliko godina je ostao bez oca i sav teret je spao na njega. Tako da to je bio jedan veoma težan trenutak za njega, a ujedno i za nas, za njegove drugove, jer smo mi od malena provodili vreme sa njim. Tako da jednostavno tako je bilo, ali sve je to život i sve se to prebrodi. Pa celokupno uvenčanje je novo. To znate, to je rupa u čoveku koja ne može da se popuni. Mislim, te suze što sad idu, to je normalno, stvarno mnogo fali. Moja majka jeste stub, jeste mi školo, jeste sve, ali moj otac je bio taj lik koji bi sad bio tu da bude celokupni nosioc ovog našeg venčanja. To naše kumstvo traje već godinama. Ja sam ove treće koleno. Znači, tradicija se nastavlja. Prvo je moj deda venčao njegovog dedu. Moj otac, Pavletovog oca, je sad došao na mene red da nastavim tu tradiciju. To je kod nas na jugu kao slava što se nasleđuje i nastavlja, tako isto i kumstvo. Jako mi je drago što sam ja baš kum Pavletu i nadam se da će to da nastavimo. U tradiciju, sutra dan Boga zdravlja ću ja decu da mu krstim i tako to ide svojim tokom. U našem narodu kumstvo se smatra za duhovno srodstvo, a na dan venčanja kum na sebe preuzima veliku čast, ali i veliku odgovornost. Današnji dan vam je najlepši. Malo je pozitivne treme, ali kad zasvira muzika, onda prestane i trem. Dok možeš da ljuskaš, dobro je, kad ne može. U našem kraju se uvek vesele uz trubači, uz muziku. Raspoloženje super. Kod nas je, na primjer, ovde, pogotovo Južna Srbija, dvojke, muzika, veselo, veseo ritam i očekujemo sve pozitivno. Skupljamo se najbliži i idemo po mladu. U domu Stamenkovića svako ima poseban zadatak, koji obavlja u skladu sa tradicijom. Ja sam ponosan što sam barjaktar, jer to je po našim običajima, ajde da kažem tako, veliki običaj koji nosi zastavu naše Srbije. Svaka čast za naučitog barjaktara. Sve je spremno i svadbena povorka je krenula po mladu u Novo Selo, odnosno u naselje 9. maj, kako se sada zvanično zove. Naravno, trubači su obavezni deo svatova. Ispred Petrine kuće je spreman odbor za doček, njena porodica i, naravno, muzičari. Madoženja,
Mirka Dragomir. Kum, je li kum? Aleksandar. Kum nije dugme, Mirka Dragomir. Je li ovuda? Si spreman? Jesam, jesam. Malo treme, ali jesam spreman. Trema od? Pozitivno, pozitivno. Od svega čovek se jedan zemljena. Sad i to je to? To je to. Jel? Šta ide prvo od običaja? Mi sad tamo sedimo, mlada izlazimo se darove, mi darujemo tu. Šta se spremili od darova? Da, to je sve krvo spremila, tako da... Dobro. A posle toga mi kupujemo mladu, brat njemu dajemo deve u tome mladu, on je prejedaje meni i tako idemo obzir sve. A su vam glasni trubači svaka čast. Da se čuje. Da se čuje. Kume, ste spremili neke parice? Molim. Parice ste spremili? Parice su spremne, ovo će biti. Jel unapred dogovoreno ili se neće dati? Ovo se ne znači, idemo gledati. Zašto će mi idemo gledati? Evo kako smo kum i ja slično obučeni. Samo bi pali lepi naši. Igrat ćemo, pevat ćemo i šta ćemo drugo. To je to. Kad je veselje, moraš igra, peva. To je to. Znate šta, ja za nju kad se porodi imam, ne znam, imat ću se napijem. Srećan sam jako, uzbuđen sve. Malo i tužan zbog sestre, zato što eto, ide u drugu kuću, kako da kažem. I za svoju sestru sam naravno vezan kao verovatno i svi drugi. Tako. Pa dva dana se pravi svadba. Jedan dan dolaze po mladu, vode je kući, drugi dan dolaze i prijatelji. Kod Dina ručak, kako je mlada prošla, kako je sve. Dobri su, baš nam je drago. Mnogo drago nam je. Baš nam je drago. Pa oni su isto od naš kraj. Još kad bi nam neko pojasnio kakvi su to ljudi odavde. Ja sam Nišlija. Nišlije su vesele, kako je Nišlije Meraklije. Atmosfera vesela, muzika, trubači. Očekujemo danas da bude jako veselo. Već je veselo, a mlada još nije izašla. Svi su na nogama i igraju, a tu su i stolovi puni najboljih domaćih specijaliteta. To nam je mlada. To je mlada. Tako znači. Petra. Čestitam ti, Mirka, dojste majko vamo, pa ovo je vaš dan kao i njen. A kaži mi, jesi ti u tremi? Kako je tebi osjećaj? Evo, za majku već vidimo kako je. Majka, pa smo se šminkali jutros. Pa frizura, pa smo ustali rano. Pa treba da budete lepi za slike, za uspomen. Nema plakanja. Ne. Pa imam ti. Imaš? Imam. Šta je to nešto se ovde? Gde se to dešava, ta trema? Pa tu negde. Nešto je, da? Velika neka trema, uzbuđenje. I sad, jel idemo? U nošnju. A da. Ovo, viš kako, ovo mi se sviđa ovaj spoj. Ovo moderno gore, a vidi ovo ovde narodsko gore. To je narodna nošnja koja je vekovima se praktikuje da mlada prvo ide kod mlađu ženu. Znači i vi ste bili u nošnju? Da, da. Da. Sada se pozdravlja mlada sa mladoženju. Kraljica Juga. Ta narodna nošnja je još od moje mame. To je staro stvar. Piše moje mami ime i prezime. Pa i ja sam to oblačila kad sam bila mlada. E, onda od tradicije na tradiciji ide dalje. Htela sam da ispoštujem tu tradiciju. To je moja mama nosila narodnu nošnju i tako je dočekala mog tatu. Tako sam ja htela svog budućeg muža da dočekam. To je neki podsjetnik na neka starija, što bi rekli ljudi, dobra vremena. Lepo je održavati tradiciju i čuvati od zaborava. To su naši koreni, a ko se odrekne korena je niko i ništa. Tako da, tradicija pre svega. To po pravilu treba dever da drži, da mi stavimo zajedno ruke, kao danas što ste videli. I da tri puta prođe kroz naše prste i na kraju meni da stavi prsten. To je zapravo deverski prsten, tako ga mi zovemo i tako se to kod nas radi, po običaju. Nisam do sada znao za to prstenovanje. Danas sam prvi put čuo o tome i danas sam, nadam se, ispoštovao to onako kako treba.
to su klasični darovi tipa zlato, narukvica, menđuše, lančić, haljina, pošto je ona sad i trudna u drugom stanju, ona je odabrala i probala ono što njoj odgovara, tako da smo mi kupili te poklone koje se nose pre nego što bi ona obukla venčanicu. To je običaj kod nas. Mladožanja donese te cipele, posle ja kao njena sestra prolazim sa tim cipelama i skupljamo novac. Pa taj novac ostaje ko nosi cipele, njemu taj novac ostaje da kupi nešto da ima za uspomenu i tako. Pa lepo je to što oni poštuju tradicije, običaj i... Sada je došlo vreme za Petrinu drugu haljinu. Sa velikom pažnjom je odabrala svaki detalj. Samo joj nedostaje jedna stvar. Moje zaduženje je, Veo, slatko si me namučila za ovu venčanicu, ali isplatilo se. Šta se ovde dešava? Sad treba da mi stavi ovo kiki brata. Kiki brata i... I to ni manje ni više nego i piše, da? Da. I sada... Ovo Kruna, jer on tvoj princ. Da, on je moj kralj. Sada kada ga okitim, on izlazi napolju i... Sada prodajem me za devojku. Dobro, dobro. Po kosi bih rekla da je ovo sestra. Sestra? Jel to ste se dogovorile za boju ili... Pa nismo. Da sam sama mogla sam ja neki kamen da ubacim. Čekaj, ja stavljam Veo, tako? Da, da. Gde treba Veo? Šta je frizerka rekla da ne pogrešim pa poslije ja da budem kriva? Gore. Molim. Evo, odmah. Kosa je fenomenalna. Samo mi kaži, da li gore nešto vuče, čupa? Sve je dobro. Ja se sviđa, bako? Ljubi baš. Jesmo spremni? Ali idemo u pokret za prodaju. Da krenem. Ti mi glasiš još dok ne proda. Kažite meni, Petre, ti zadovoljni sa svojim izgledom? Jesu. Ajde vi ima, možete se okreneš nešto, može se nešto dešava tu. Bravo. Dok se mlada doteruje, ispred njene kuće vlada veliko uzbuđenje, jer svi nestrpljivo čekaju da je vide. Ja sam isto bila mlada, a sad gotovo. Samo mene su, znaš, u 15 godine ukrali. Pa bilo je venčanje, bilo je svadba, bilo je sve. Ali to je drugačije gore, u selu je drugačije bilo. Nije bila venčanica, nego samo onaj veo. Veo i komplet. I ništa više. Petrin brat je izašao na kapiju, što znači da počinje prodaja mlade. Mi dođo smo, vodimo vašu mladu za našeg paju, za sestriće mog. Može. Može, a? Može. Ništa, ajde, uđemo. A, ne, ne, tako polako, da prvo. Prvo, parina videlo, pa. Pa će, pa idemo. Sve da plati prvo. E, to, to. Pa doma će da platimo sad. Jel dosta? A, malo, malo. Malo više, ajde, ajde. Ne preplatimo, ali možemo. Man. Kad čekate sami u sobi i čekate da izađete, da vidite svoju voljenu osobu, nestrpljivo, uzbuđeno i sa puno treme. Sestra nema cenu, ali... A, malo je to, malo je to. Malo više još, ajde, ajde. Ajde, damo sve. Može, može i sve, može i sve. Da se ne pogađamo. Ne postoji nikakva cena, to čisto onako, zbog tradicije i tako. Nisam teo da mučim mladoženju toliko. Nisam ih dao da me prevare. Odlično sam prošao. Zet je odličan, iskreno. Bitno mi je jako da mi je sestra s nekim finim, dobrim čovekom. Tradicija kao tradicija. Malo mi je starinski, ali zanimljivo je nekako. Tradicije su ponekad mogu biti zanimljive, ponekad dosadne. Ipak, brat je odlično obavio posao. Sve u svemu ispalo je lepo. Malo dečko nije toliko cenkao, jer znam koliko ja volim njegovu sestru, tako da mi je dao obe ručke. Rekla sam mu ne putoj, ne daj sestru svoju. Mali je pokazao da nije laka voćka, tvrdi orah, ali smo uspjeli da ga razbijemo i da kupimo mladu. On je bio zbunjen, ovo mu je prvi put, sestra mu se udaje prvi put, mu je... Ali za drugu sestru bit će bolje, će da naučio je sad. Pošto mi nismo upoznati detaljno s običajima, ja sam prepustio i predao svoju ulogu nekom ko će sigurno to bolje uraditi od mene. Ajde, sin. Ajde sad ujnu dobuješ. On je mali, pa malo se zbuni. Trebalo je zapravo ja da, kada obujem do pola, da vičem zapravo malo ili velike su, da bi on stavio pare. Kao mlad je mala cipela, pa onda se daje novac i onda...
što više novca, tako će ona lakše da obuje cipelu. Lepo je što roditelji od malena uvode decu u stare običaje. Pa nije važno čak i ako nije baš sve bilo po propisu. Pa jedno preveliko oduševljenje, stvarno, vidjeti svoju suprugu. Vidiš ženu u svog života koju vodiš ispred oltara, ispred opštine, u najlepšoj odevnoj kombinaciji, to je venčanic. To označava nešto lepo, pre sve. Bila sam previše uzbuđena, trema, kao da ga vidim prvi put u životu, a ne sto prvi put. Ne, stvarno, kao da nećemo do kraja života da živimo zajedno, već i kao doveli mi muža nekog tamo, ne znam ga. Takav je osjećaj bio. Kao mlađi brat je bio mnogo sladak. Mislim, to je velika razlika između mene i njega. Ja sam njega dosta čuvala i to, ali bio je baš dobro dete kao mali. Mislim, i sad je super. Snajka je isto super, je, oni su 3 godine zajedno, tako da je ona već tu kod nas, što bi reklo, domaćala se, tako da super je, baš su slatki jedan i drugi, vole se puno. Jedva čekam da postanem tetka, tako da još malo, bliži se. U vazduhu se osjeća čista ljubav, jer je jasno kao dan koliko se Petra i Pavle vole. Ovo nije samo njihov poseban dan, već događaj koji će se godinama prepričavati sa osmehom na licu. Nalazimo se na jugu Srbije, na venčanju Petre i Pavla, koji upravo ulaze u opštinu. Značajno je previše kada najuža porodica, rodbina dođe, prisustvuje tom našem lepom trenutku gde ćemo reći da. Kao što smo malo pre izgovorili jedno veliko da do kraja života. Po prelepo je da u jedan svečani trenutak gde čovek obeležava svoj najradosniji dan u životu, tu su njegovi najbliži ukućani. Oni daju neku podršku, neku sigurnost i to je veoma lepo i prijatno. Sada nam i Pavle, recite, da li svojom slobodnom voljom stupate u brak sa prisutnom verenicom Petrom? Da. Da li vi, Petra, svojom slobodnom voljom stupate u brak sa prisutnim verenikom Pavlom? Da. Koje ćete prezime koristiti u budući? Stamenković. Mlada je uspela da nagazi mladoženju, iako je upravo odabrala njegovo prezime. Proglašavam da je vaš brak zaključen. Te vam čestitam i želim da ovaj dan bude srećan početak vašeg dugog i lepog zajedničkog života. Pavle, malo nervozan, malo treme, ali šta ćeš, ženi se. Tako je. Treba da se potpiše dok nije potpis. Dok nije stavljen potpis, moglo je i tako i ovako sad, malo drugačije. Super je prošlo. Da nije moglo bolje. Opštinsko venčanje je bilo super. U selu Sečanica nalazi se bogomolja posvećena Svetoj Petki, a mladenci su odlučili da na ovom mestu izgovore svoje bračne zavete pred Bogom. Ova crkva ima bogatu i zanimljivu istoriju, koja seže još iz doba Nemanjića i jedna je od najstarijih u Srbiji. U prošlosti ova crkva je srušena od strane Turaka, ali sudbina je htela da je baš jedan njihov sunarodnik obnovio u znak zahvalnosti, ispunivši tako zavet. Legenda kaže da je Turčinovo dete progledalo jer se umilo na lekovitom izvoru koji teče u Porti. Oče, ja osjećam mir. Gde ja to mogu da... Gde drugi ljudi mogu da dođu i da osete ovakav mir? Pa evo, najpre dobrodošli u selo Sečanicu, nedaleko od Niša, u hram Svete Petke, čiji prvobitni temelji datiraju još iz 12. veka, iz doba Nemanjića. Turski paša je živeo ovde i sin njegov nakon rođenja je bio slep. Tu je postao jedan izvor Svete Petke, koji je po narodnom predanju i verovanju pomagao ljudima koji su imali problema sa očima. I on je svako jutro na tom izvoru umivao sina. I onog trenutka kada je sin progledao jednog jutra,
i sam turski paša se uverio u blagodat i duhovno bogatstvo ovoga mesta i u znak zahvalnosti podigao je u 15. veku, odnosno obnovio već porušenu crkvu, ali na drugom mestu. Od tada do danas ostalo je to verovanje u narodu i narod dolazi iz raznih krajeva Srbije i umiva se na tom izvoru, tražeći lek za telesne oči, ali tražeći lek i za duhovne oči, dakle, da bi ljudi duhovno progledali i uverili se u bogatstvo i lepotu ovoga mesta. Retka su venčanja u seoskim parohijama, možda svega 5 godišnje da bude. Pa eto, ostaje nam da se molimo Bogu i Svetoj Petki, da se obožimo i da se umnožimo, ako Bog da. Hvala na ovako divnoj priči. Iako Pavle ne pripada ovoj parohiji, emotivno je vezan za ovaj kraj, jer je nekada tu često dolazio sa dedom. U čast uspomene na preminulog pretka, odlučio je da se sa Petrom venča baš na ovom posebnom mestu. Kad sam ja njega dovela do ulaza u crkvu, meni je popreko toliko što ste ga vodili do sad samog za ruku, sad ga predajete mladoj. Znači, više nema vođenje. Jezo malo, nadrnulim sve. Vratim ceo film unazad kad je bio mali, kad se rodio i tako. Crkveno venčanje za mene je nešto najsvetije, duhovno i verski, i za mene je najznačajnije. Naša pravoslavna crkva ima veoma lep obred pri venčavanju, tako da je to nešto za mene upečatljivo i veoma značajno. Pavle nam je baš drag. Rano je ostao bez oca i onda je morao na sebe da preuzme veliku odgovornost. Tako da se on super snašao i jedan je od rekih mladih ljudi koji, eto, na selu je, radi sve poljoprivredne poslove i uspešan je u tom. Znajka je mlada, lepa, prijatna. Mi je znamo godinama već kao naše dete. Sve oči uprte u mene, tako se osjećam. Jednom trenutku sam rekao Pavle, tu kumu, rekao kume, imam utisak da se ja ženim. Pogledaj na ove sluge tvoje, Pavla. I Petru je čvrsti za ručenje njihovu veri jednodušnosti u istini i ljubavi. Neka se reče tvojom moćnom i mislom tvojom visokom blagoslovu. Pavle je oličenja dobrote, poštenja i onakvog čoveka kako bi svaki mladi čovek poželao da bude. Danas su teška vremena. Ostao je mlad bez oca. Svedoci ste da u većini slučajeva ljudi skrenu sa puta, on je izabrao pravi put. Postoje pravi domaćin, pravi unuk, pravi sin i nadam se budući dobar suprug. Imam čast i obavezu da pitam imaš li ti, Pavle, dobru i neizluđenu i čvrstu volju da uzmeš sebi Petru za ženu koju pred sobom vidiš? Da. Nisi li se obećao drugoj nevesti? Ne. Neka je blagoslovena. Imaš li ti, Petra, dobru i neizluđenu i čvrstu volju da uzmeš sebi Pavla za muža koga pred sobom vidiš? Da. Nisi li se obećala drugom čoveku? Ne. Crkveno venčanje, ja to mnogo volim. Više možda poštujem nego opštinsko, koje je u obavezi, naravno. Crkveno venčanje po meni je stvarno nešto izuzetno lepo. Sami čin, uopšte ceo taj doživljaj i sve po meni je stvarno lepo. Mi inače pripadamo drugoj parohiji, gde bi trebao on da se venča, to je druga crkva, ali on žele u ovoj crkvi Sveta Petka da se venča. Venčava se sluga Boži Pavle sa sluškinjom Božijom Petrom u ime Oca i Sina. Crkveno venčanje je mnogo lep utisak ostavilo. To je nešto najlepše. Meni više je to draže crkveno venčanje nego opštinsko iskra. Evo, pred Bogom su se zavetovali na večnu ljubav, na brak, dug. I sve će da imaju. Ako se oni dvoje poštuju i da ne slušaju drugog, da im se niko ne meša u brak, nego oni sami kako odluče, tako da budu. Noga je ljeta, noga je ljeta, noga je ljeta, noga je ljeta, noga je ljeta.
Ti si izabrao jedno divno mesto. Evo, ja sam imala tu čast i privilegiju da se ovde prvi put nađem. Hvala ti na tome. Eto, nešto si lepo i za nas kao ekipu učinio. Stvarno se osjeća mir i jako je lepo. Zašto baš ovo mesto? Pa ovako, moje selo odravde je na par kilometra. Ovo selo, Sečanica, odakle je moja baka. Ja sam tu odrastao kao od malena sam u ove crkve. Ovde ova priroda, sve svakodnevno se ovde nalazim i ovo je jedno od najstarijih crkva ovde u našoj okolini, za koja mene uobičajeno je da se sad ljudi venčavaju u sabornoj crkvi. Bilo bi nam sigurno lakše da je to izgledalo, ali mene nešto mnogo veže emotivnije za ovu crkvu. Uvijek se čovjek vezuje za one stvari, ako mi je početak ovde bio dobar i do sada je dobro, zašto ne bi brak počeli odavde da ide sve dobro u slozi i u ljubavi. Pa ti si onda mirna žena, kad je detinjstvo bilo lepo i smireno, takav će vam biti onda i brak. Ope, dobrodošla u kuću. E, bre, prvo bacaš istog, zapad, sever, jug. Prvo ovamo, na istog. Pomozite, mlada, izbunila se. A onda bacaš istog, da, preko glavu. A preko glavu, pa ja. Tako. A onda, na dom. Pa onda. Gde je piko glavu sam? Srećan brak, dugovečan, da dugo žive, da imaju petoro dece. O, to koliko puta sito padne, toliko deteta ima da rodi snajka. A njoj je palo pet. Pa lepo sam rekla, petoro. Stvarno je bilo visoko. Možda da je bila udaljena, možda bi i bilo, ali iz tog položaja ne. Ja ne bi mogla, na primjer. Mislim, običaj, ako sito se zadrži na krovu, mlada će ostati. Ali dobro, mislim, to je normalno i da padne. Krov je visok, tako da imala je baš težak zadatak. Ko bi pogodio, mislim, iskreno. Ja sam najsrećnija sestra danas, što, eto, moja sestra napokon srećna s osobom je koju voli. Možda ste zaboravili, ali mlada se prenosi preko praga da ne uvredi duše predaka kuće u koju ulazi. Da bi venčanje iz bajke ostalo nezaboravno, tu je i fotograf koji će sve to da ovekoveči. Ovo je Petrin i Pavlov poseban dan u kojem se osjećaju kao prave zvezde. Sada bih zamolio sve goste da ustanu jednim aplauzom pozdravimo naše drage mladence. Pavleta znam od kako sam se oženio i pre toga dok smo se zabavljali supruga i ja isto. Moja supruga je inače njegova sestra od tetke. Znamo se, jako dobar momak iz dobre porodice. Petru isto znam, izuzetno kulturna devojka, sada već je žena. Morao sam da radim zato što trenutno takva je situacija da nemamo dovoljan broj konobara i onda sam morao da radim. Iako nisam tu kao gost, ja sam njihov gost, tu sam da im pomognem sve što treba i tako. Da sve bude kako treba isto. Sada bih zamolio sve goste da podignu čaši, da nazdravimo našim dragim mladencima. Živi bili mladenci, neke srećne i dugovečno. Živeli mladenci, čestitamo! E, ovo je pravi poljubac. Sada već osvao mladenci na svoj prvi slavni ples. Prvi ples je došao nekako iznutra, sam po sebi je došao da smo ga odigrali. Ja ne znam kako je to gledalo sa strane, ali meni je bilo simpatično i lepo. Bez vežbanja, bez ničega, malo venčanica tu smetala, ali uklopili smo se da to bude u redu. Mi smo tu pesmu planirali od ne znam ja, od kako smo počeli sve da pričamo o našem venčanju i to. Mi smo tu. Osjećam se lepo, srećno, zadovoljna. Eto što sam dočekala taj dan sa ženi Pavle, da to proslavimo lepo, u radosti, veselju. Presrećno. Da ova ljubav nikad ne dođe.
Da, očekujem, očekujem lepo da popijem neko i da se veselim. Kad se baba uhvati da igra, bit će veselo. Čerka mi su da i srce mi je puno i najveselija sam. Ja mislim da ću je poleti. Gosti su veoma lepo igraju i mogu da kažem da muzika drži atmosferu na nogama. Najveseliji su naše mame, tata, moja sestra, njegova sestra. Uvijek je super. Danas se provodimo lepo. I najzabavnije veselje. Volim muziku i što se svi veselila. Mislim da je lepa atmosfera. Još lepše će bude u suštini do kraja. Baš tako. Gosti su na nogama i raspoloženi za igranje. A to znači da se sjajno provode. A kakvo je ovo neobično kolo u kom igraju samo žene? Ili je to možda slučajno? Odlučila sam da... poklon dam svojoj sestri Biedermajer. Zbog toga... Ali da ne liči baš kao poklon, nego malo... Da ju dam zato što da se nastave veselje u našoj porodici. Svi dobro znamo da u Nišu nema pravog veselja bez trubača. Što se tiče svakog veselja, što se zove veselje, ljudi moraju da budu veseli. Ja, lično, jedva sam čekao veselje. Pa mi smo južnjaci, kao što vidite, veseli. Tako da su sva veselja takva da, evo, čak imamo i trubače, imamo i muziku koju dovode mladenci. Na doženje ovde pravi i punoletstvo. Kada je napunio 18 godina, evo, sad se oženio i došao je kod nas da pravi veselje. Evo, svadba uveliko traje. Noge da li bole? Pa bole. Bole pomalo. Dobro, da li si ti razmišljala tako u detinjstvu da ćeš ti tako, da kažem, mlada, da se udaš? Pa ne, rekla sam nikad se neću udati. Aha. Pa vidiš, možda je sve u životu poenta u kontri da pričamo. Ja se nikad neću udati i onda se odmah udaš. Ja nikad neću naći ljubav svog života i odmah ga nađeš. Pa moguće, sve je moguće, kao meni što se desilo. A kod matičara za prezime, kakva je tu situacija bila? Je li bilo unapred nekog dogovaranja, pritisaka? Bilo je. Šalim se. O, dobro, nekako ne. Dobro, ne mislim ono sad pritisak. Nije bilo prizakivanja, tako da. Mi smo pričali po tome, pa i normalno je to, moja majka je uzela prezime mog oca, njena majka je uzela prezime njenog oca, tako da to je... I od danas i gospođa Stamenković. Je li čudno bilo da se potpišeš? Da, pogrešila sam. U crkvi je pogrešila malo, da. Ali jer krenulo svoje prezime, pa njegovo, pa... Dva slova, moje, pa... Stani. Ima vremena, gospođo Stamenković. Navići ćeš se. Kakva torta! Kao mlada što je lepa, takva i torta lepa. Prelepa. Po meni je to najbitnije. Kada se dvoje vole i poštuju, to je za ceo život. Puno zdravlja i puno dece. Želim vam sve najbolje u životu, da bude večito u braku, da bude dobro i to je to. Kumovima želim da se poštuju, da se vole, da se slažu i dogovaraju. Ostalo sve ide svojim tokom. Sestri bih poželao da bude srećna, da se raduje svaki dan, da bude svaki dan nasmejana. Da deca imaju razumevanje. Ako nema razumevanja, nema recepta. Ja bih poželala sve najlepše. Puno sreće, ljubavi u budućem životu. Još dvoje dece. I da su srećni, to je najbitnije. Da se vole. Uvijek i uvijek mi želim samo sreću. Da. Sve od srca najlepše želim. Eto, još malo bit ću baka. To mi je isto... puno srce. Sinu i snaji bi poželjala dug brak, slogu, ljubav, poštovanje i sve najbolje želje. Cveće ide cveću. Izvoli. Hvala. Dragan Stamenković, dugodišnji prijatelj porodice, sve što je rekla, cveće ide cveću. Porodica je krasna,
Vlada će samo da uživa i to je sve što mogu da kažem. Neki im je srećno i veselo. Kakav divan gest. Veliko hvala dragim Nišlijama na divnom gostoprimstvu, a posebno hvala Petri i Pavlu na sjajnom veselju. A mi, dragi gledaoci, se vidimo u nekoj novoj svadbi iz moga kraja. Doviđenja. Dragi Stamenkovići, još jednom vam od srca čestitamo.